Ljudi, koliko ljubavi je uloženo u ovaj klip. Ja znam, ti njihovi fanovi ima i tinejdžera, ima i raznih uzrasta. Koliko je trebalo ovo da se napravi? Da li vi znate uopšte? Ovo nije sad kao, ajde, sklopimo klipove. Ne, ovo situacije... Ja vidim rezoluciju. Ovo je neko snimao telefonom na TV direktno. Ovo se vidi. Miki, da, Miki, ajde tamo kad stojiš. Da li oni mogu sad da kažu? Ja stalno govorim da se ne blamiraju, to se vidi. I ovaj, šta ih sprečava? Ali ne, Anđelo je priznao da bi ušao i ovde u vezu i napolju. Sprečava i to što ona je Sandra razočarana. Da, i ja je razumem do nekle. Pa nek uđu napolju. Mislim, nije meni rekla, ali... Ja je razumem do nekle, ali ide kraj reality, a po napolju nek vide šta će, ali ja razumem. Jer se ona kao žena osjeća ovde, znaš, da li izdano ponižno šta, ali... Svaka čast. Anđelo čeka. Ali dobro funkcionišu kad su zajedno, dobre energije. Pa vidi se da Sandri to jako sve prija. I da ona to, iako ona negira, jako njoj prija to i... ovaj... Tiše, ljudi! Činjenica je da bi ona ušla s Anđelom u vezu, da se nije desilo to sa Dalilom, znači oni bi već možda i bili u vezi. Imali bi dvoje dece. Mislim, ušla je sa Osmakčićem u neku bezveze, neku vezu od nedelj dana, koja je bila budalaština, a koliko svoje dečko trudi i uopšte, na primjer, Osmakčić nije izazivao u njoj to što Anđelo izaziva. Ne. Toko da sigurno bi ušla u vezu s Anđelom, da nije Anđelo zasro. Hajde tebe da čujemo. Pa, ja sam to primetio davno. Neke stvari ja znam, eto, davno da nisam teo da iznosim ovde svoje mišljenje. Provodimo dosta vremena i on meni priča. I ona meni, eto, je znala pre neki dan nešto tu da kaže kad se mi je pitao u vezi toga. Tako da, vidi, Milani, ja razumem... Šta čeka ovo dvoje mladih ljudi? Znaš šta, ja razumem i jedno i drugo, iskren da budu. Ja sam njemu rekao, ja Sandru totalno razumem da on ima taj neki strah. Čekajte, ljudi. Obzirom da je on dobio, da kažem, neku informaciju kad smo imali ove karaoke, da je napolje sve okej, da nije napravio nikakvu glupost i ostalo. Ona misli da on kad bude izašao napolje, da će onda se vrati onom, da kažem, njegovom starom životu, kad bude vidio da je sve super i da mu neće stati do nje kad budu izašli napolje. On meni tvrdi drugačije, gde sam ga i sa strane pitao da mi kaže ono iskreno, otvoreno, gde je isto to meni rekao i sa strane, eto, kad nismo u, da kažem, fokusu. Tako da, eto, i on se sam izjasnio malo pre po tom pitanju da bi on ušao u vezu do nje je. Ja nju opet, kažem, razumem da ima taj neki strah i mislim da će čekati da izađu odavde, ne bili videli šta će i kako funkcionisti napolje. Ali su mi presnati, stvarno. Ako si me slušao, uopšte, Milan, bilo što? Naravno, sad pričam. Ajde, Anđelo, izvoli. Znaš kako... I rekao sam i danas ili juče ili pre neki dan, mnogo mi je krivo. Mnogo mi je krivo zato što... Kako ti ovo deluje, Saša? Evo sad ću ti reći. Deluje mi da je nešto tako prelepo. Ove stvari neko je slušao, neko nije slušao, neko je čuo, neko nije razumeo. Toliko stvari koje smo primećivali jedno kod drugo, toliko stvari na kojima smo, da kažem, radili, a da to... Jednostavno da želimo da zadovoljimo jedno drugo. Kad sam pričao ne volim ovo, ne volim ovo, ne volim ono, onda kao i ona videli ste da se puštaju klipovi gde se sve to radilo. I krivo mi je zato što mislim da bi evo ovo što smo sada videli, kako god ko komentari su, mislim da bi bilo još 10 puta lepše i još 10 puta bi bilo tu više ljubavi. Zato što zbog toga najviše žalim. Znaš, mi smo pričali ovde, rekao sam da su mi kreteni koji su bežali od neke stvari od koje nije trebalo da bežimo. Ja sam nekada i bežao od neke ozbiljne veze zbog svog pritiska koja sam imao još od, znaš, i ti, od zadruge, te prve i svega toga. Ona je i ove sezone nekako smo pokušavali da održimo naš drugarski odnos, da sve to nekako ide. Jednostavno nije moguće da se to održi. Onda sam ja... Eto, kome nije jasno, zasrao time što sam ušao u druženje sa Dalilom. Da, na primjer, da je došlo do ovakvih naših razgovora, da je došlo do ovog, gde ćemo jednom drugom reći i popričati najnormalnije, a ne nekako bežati od svega toga, možda se ne bi ni sve to dogodilo. Da, ali, znaš, nekako uvek smo imali tu, evo sad prvi put pričam o tome,
uvek ove sezone pričam. Prošle godine je stvarno bilo nešto što se dešavalo tek pred kraj, bilo je stvarno druženje, bilo je nešto gde smo bili umorni od realite, pa smo pronašli jedno drugom sve. Ovo sad je nešto totalno drugačije i uvek smo nekako imali tu zadršku i nismo dozvolili jedno drugom da se opustimo, upustimo, da porazgovaramo i da uplovimo u to sve. Ja sam onda napravio ozbiljnu grešku, ozbiljan kiks, gde sam otišao na tu neku drugu stranu. A da ne bih sada dužio, to se dešavalo u periodu hotela, boravka, gde ja nisam provodio vreme ovde. U jednom trenutku vam pitala za stolom, otuđio si sve ostalo. Jako je, ovo je još komplikovanije nego što vi možete da vidite. Eto. I kada neko ne razume zašto nas dvoje sada ne uđemo u vezu, trebalo bi da razume da sve ovo što ste videli sada, da postoje možda još neke jače stvari gde se sve poremetilo onim što sam ja uradio. Tako da ja nju potpuno razumem. Zato sam ja rekao da je premalo vremena ostalo da bi se neke stvari ispravile. Ali, kao što sam rekao i onda, ovakve stvari o kojima smo mi pričali i totalne suprotnosti što se tiče filmova, serija, muzike i svega, a opet toliko vremena da provodimo, zajedno pričamo, to je nešto što je mnogo vrednije nego da se u svemu poklapam sa nekom osobom i kako god bilo kako god se ovo zakomplikovalo, ja hoću da radim na tome da se to nekako očisti i zato sam i rekao da možda ovdje nije vreme za sve to, ali da je vreme neko koje predstoji tek pred nama. Tako da, ok, Sandra. Kako te zadnog 6. septembra? Da, da. Sandra, kako ti se čini ovaj klip? Znaš ti koliko je ovdje bilo potrebno materijala da ovoj dugometraži... Da, vidim. Milane, samo izvini, ja ono, i ove sezoni prošle nisam neko pozdravlja bilo koga i ostalo, ali eto, ne fano je, nego hvala kogoda je ovo uradio, potrudio se. Ovo je stvarno dosta vremena. Ovo su meseci i meseci. Cica i tvoj uja. Da. Tako da. Seli kao ajd malo. Ajde. Kafi džong. Tako da eto, hvala. Kogode je napravio. Ajde čujemo i u malu cicinu. E, klip je prelep, ali stvarno prelep. Ne da je ovo trud, nego po onome što sam vidjela ovde, to nisu nedelje u pitanju. Sve podvučeno rečima koje ste vi izgovorili, nemojte da pera. Naravno. Ja nijedne sekunde nisam ni ovde planirala da ustanem i sad ne znam šta govorim. Na kraju tako već danima govorimo na kako zaista jeste. Vidi da ti kažem nešto. Mnogo je zasro. I generalno, znaš... Lakše je ti bilo debio s nekom, bajt. Čini mi se da mi je lakše bilo. A i ne samo to, nego... Znaš, slušam danima komentare, evo sad je Karić rekao, ali to generalno ljudi ovdje komentarišu kao, ajde, kao folira se, znaš, Sandra bi ovdje. Generalno ljudi mene ovdje 3 godine ne poznaju u ljubavnim odnosima. Ja... Ne, ali slušaj me, Kariću, ne, saslušaj me jednu stvar. Ja, znači, kad nešto je tako, to je tako. Ja tebe saslušam. Dobro. Ja ne ulazim u ljubavne odnose tek tako. Zašto? Zato što ne planiram da oni traje 2 meseca. Ja kad planiram da to traje, ja planiram da to traje. Ne da se udajem i rađam deco sutra. Sandra, sad, brate, sebe, sad si ali vidi me, ne mogu ja... Sa Markom Osmočićem si ušla, ali brate. Ali stani, nije u tome stvarno. Koga voli uvo za Marka, kao što bi bila za jebanci, ti to znaš, druže. Ima stvar... Ajde, evo na krati. Ona je ubeđena da ja kad budem izašao odavde da neće ovo biti. Ma od toga vidi, nema ništa od toga. Pa to svi kažu. Dobro. To je ovi koji te razumeju. Znaš ti kako ja znam da je to tako? Kao što za tebe gledam. Razumeš? Gledaj, njega ako ne okrene ta kafana i to, on negde vidim da on želi da se skrasi i da je video u tebi devojku pored koje želi da se skrasi. Ma vidi, to su sve jako lepe stvari. I za dva dana svog tog lepog, i on mene šutno druži i otišao na drugu stranu. Ne bitno kod koga, nije bitno kako ni šta, razumeš? Problem je u tome što si ti mene za 2 dana šutno i otišao si na drugu stranu. I ja sad treba da pokazim se, ja se osjećam, znaš zašto izgledam kao šizofreno? Izgledam šizofreno zato što se lomim između tih stvari koje prosto ne mogu da pređem preko toga. Imam te neke slike u glavi koje ne mogu uopšte da izbrišem, a sa druge strane... Je to to kada je ušao u to jedno sa Dalilom, kada je tebe jednostavno izignorisao? Pa ima tu tako... Kao da nisi postojala, kao da ovo ništa nije bilo. Ima tu tako neke stvari i tako neke slike mi se pakuju koje ja je prosto ne mogu da zaboravim, razumeš? Ne mogu uopšte da izbrišem taj moment, a sa druge strane, da, i sviđa mi se i prije mi da provodim vreme s njim. I onda se uvek lomim između te dve stvari,
što, bez obzira koliko na momente negde zaboravim sve to i bude super i pričamo o samo glupostima, od gluposti do ne znam nija čega, i sve mi bude super i jedan put mi se ovako, mi se ovako tako vrati i onda imam, yes. Samo želju da odem od njega, razumeš, da ne budem tu uopšte. E, i to ću ja da tako ću počnem da živim, kao ti sad. Tako da, nažalost, ja bih negde volala da se sve to tako nije desilo. I da, da li da se sve to tako nije desilo, da bismo mi ušli u vezu, da bi, da bi. Ali je mnogo zastro i povredio me. I negde sve to je... Što mi zadao od toga svesti? Pa ne, u nekim momentima mislim da jeste, u nekim momentima mislim da nije. I da sad... Mislim da, misli, da je mislio i u tim momentima da se me neke lelemu, da tako to kao... kao. Eto, ne, ja nego smo oboje bežali od svega toga i nismo... Ne, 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 pričamo o da li si svestan tome da si me povredio. Ma naravno da je... Koliko, razumeš? I verujem ja da se on kaje, ja sam njemu rekla, ja znam da je tebi žao, nema ti potrebe mene kaži, dobro, ali izvini. Ja mislim da možete razgovorom da rešite vaš vaše nesporazume. Milone, meni je žao kad ovde uvredim devojku, ja sam Sanju... Zna, vidio sam i Sanju kako si... Pa, meni toga bude žao čim je prođe ta nervoza i besa, kamoli neko ko, s kim sam prošao sve ovo. Hvala vam ljudi, samo da kažem da ćemo sutra nastaviti sa uspomenom i vidimo se sutra. A, Milan je udario! Opet, žrtvo! Ćao! Dobro, reći.